gospodin Zdravko Mamić i ja smo surađivali u Dinamu godinu dana. Imali ste priliku pratiti moj rad u Dinamu i iz toga iščitati koliko sam ja samostalan. Na tome, ovo je poruka da se jednim ustranim, poštenim, korektnim radom može doći dok sam ja kao trener u svom poslu došao. Na to sam izuzetno ponosan. Znači, ja nisam pao s Marsa, ja sam išao iz klupe na klupu i svugdje sam ostavljao iza sebe dobro odrađen posao.